divni banatski sirevi, pa onda razne džakonije. Zato imamo goste koje nam dolaze iz Vršca. Sa nama je gospođa Atina koja će nam napraviti prave domaće. Gospođa Atina, kažete šta? Pa pravit ćemo rezance i flekice i rezance za supu. I sa nama je Milena koja će nam reći nešto malo više o svemu što se dešava u Vršcu, a tamo je inače vrlo zanimljivo. Lepo se jede. Dobro da nam došla i ti, Milena. Bolje vas našli. Pa ćeš nam nešto kasnije kada budemo dobro zamesili sve ovo i ispričati o čemu se radi. Može? Naravno. Da. Evo, gospođo Tina, recimo, ja ništa o tome ne znam, mada sam gledala iskreno baku kada sam bila mala, kako je sve to pravila. Pravit ću se da ne znam i vrlo rado ću vam pomagati sve što mi kažete. Ja ću sad uzem dva jaja da razbijem. Ovo su domaća jaja koja šetaju po dvorištu koke. Blago vama. Blago svima koji imaju tu mogućnost. Malo ćemo da ih izlupamo. Brašna ćemo da dodajemo po potrebi. To je otprilike negde oko 250 grama. Dobro. I onda od istog testa se prave i flekice i rezance. I supa i rezanica. Jeste. I koliko domaći rezanci mogu da traju? Pa mogu da traju dugo. Mogu? Mogu, kad su suvi mogu. Zato što znam da su ovi kupovni puni aditiva i svega. Ne, ovo nema aditiva, nema ništa. Zato vam kažem, i jaja su domaće. Ovi mladi, jel žele da nauče sve to? Ili baš i ne? Pa ja mislim da ne. Da ne baš. Dok je baka živa, ona će da pravi. Da. E, baš tako je bilo i u mojoj kući. Milena, da, baš tako. Jel ti praviš nekada sama? U suštini, kad mi je dosta onih kupovnih, onda da. Imala sam i ja babu i negde sam volela da gledam kako ona to radi. Ona je bila fenomen kad je u pitanju seckanja toga. To ne mogu da vratim, znači ne umem tako da iseckam. Zato su obično i kod mene, što te Katina reče, flekice, onako mali kvadratići, pa to se lakše seče nego onako supa baš naravno, a baba je baš bila stručno lice. Da. A ovo je u suštini procedura, znamo. Tako da, kad dosadi ono kupovno, onda se pravi. Da, ili kad imamo želju da izbjegnemo to, te aditive i sve ostalo, a koliko je moguće, današnje vrijeme bilo šta izbeći. I koliko to treba da bude u svoji gustoj, čvrsto? Pa malo čvrše da bude, ne jako mekano. Znači ne sme da bude? Jeste, onda se treba se dodaje brašna, a kad se dodaje brašna nije to to. Znači, sada je gotovo. To je gotovo, da. Znači, niste upotrebili svo brašno? Ne. Samo da ja vidim... Ili brašno treba će nam... Evo, pokratite. Jeste, tvrđe je. Tvrđe, ne smije da bude. Može ovo? Može. Može ili krpan. Može i to. A može i krpa, jel? Može i krpa. O, kad smo već krenuli, neka bude ovo. Bila je tu moja, ne znam gdje, ja sam je donela. Da se nosuši. Da. Šta je onda sledeće? Sledeće je kad se odmori testo jedno 50 minuta, onda se razvija oklagija. Dobro, evo ovdje imamo gotov proizvod, mada ćemo kasnije pokazati i kako se seče i sve ostalo. Ovdje su, dođite vi da pokažete, ovo je vaš proizvod. Flekice i rezanci. Ovo su rezanci koje su ručno sečene. I flekice isto tako, koje su ručno sečene. Od ovih flekica pravit ćemo paradajz supu. Paradajz supa ide... Prvo ćemo da stavimo brašna, dve kašike. Ne, jednu kašiku, pogrešila sam, izvini. I dve kašike ulja. Dve kašike, slobodno stavite ulja. Od oka ćemo mi to. E, tako. Da mešamo odmah? Da. Dobro. Dakle, pravimo pravu domaću paradajz čorbu. Jedna kašikica, malo. Samo se vatri da ne bi nam... Sada dodajete? Alevu papriku, vrlo malo. Pošto dolazi paradajz. Dobro. E, sad ćemo da nalijemo. I sada ide voda. Koliko je to vode? To je pola litre. Ili ima tu pola litre? Ima, tamo. Ima više. E, sad soli. Pošto nećemo mnogo i paradajz je malo slan. To je bio malo jači prstohvat. Dobro. E, sad kad... Da operem. Rekli ste da nećemo da ga seckamo, tako? Ne, posle skidova i vadimo. Kako? Vadimo iz
supe. A, samo ga izvadite ovako? Samo ga izvadimo. Evo ovako. I stavimo to nek se kuva i onda samo se izvadi. I sad se ovo kuva? Kuva, jes. To polako nek se kuva. U kom trenutku dodamo rezance i paradajz? E, dodat ćemo prvo paradajz, pa onda na kraju dolazu flekice. A u kom trenutku, nakon koliko vremena? Pa još, nije to, treba malo da se kuva, nije baš odmah. To pitam. Treba malo da se kuva. Otprilike? Ja mislim dok ja razvijam... Da će to biti to? Da to. Ajde, znači 10 minuta, otprilike. Dobro. E, sad se vraćamo na testo koje je stajalo ovdje 10 minuta. I sada ga razvijam. Gospođa Tina, mogu li ja da probam to? Može, izvolite. Kad je moja baka pravila, bila sam suviše mala, samo onako sekla kasnije, ali ovo nisam nikada probala. Ovako? Tako, jeste. Ili ovdje držim ruke ili sa strane? Ne, ovako držiš, ovako gleda, ideš, ovako. A osredine... Da bi moglo da se tegli. Da se tegli, a tako, znači odavde krenem i onda ga lagano tako. Na stranu. I vidjela sam, imate neki pokret, nešto napravite ovako. Tako jeste. Sad na drugu stranu. Tako jeste, tako. Prebacim. Polako. Ovako. Kad ga uvijaš, bude skroz uz oklagiju. A dok ga 2-3 puta tako rastreseš, onda i ono postaje ništa negde... Ništa ne smeta, to ništa ne smeta. Ona da bude, mora da bude veličine koliko je oklagija. I onda je gotova supa. Znači, skroz do kraja je razvučena? Da, do kraja, skroz. Ne da. E sad si zalepila. A zato vi radite ono onako, one pokrete. Sad si zalepila. Da, da, ali dobro, to mi je bitno sada da ste pokazali tehniku, da se kreću od sredine rukama i tako se širi. E, taj pokret sam ja htjela. Ovde se ovo već uveliko kuva. Neka, kuva malo. Pa, šta misliš da je? Pa mislim da, može da se doda, evo, pogledajte vi. Dalje lišće ovo, barem. Jeste, skroz je sve meko. E, pa to može onda da se izvadi. Da se, aha, sad se vadi. Vadi se lišće samo. Samo lišće se vadi. Mm-hmm. Čekaj. Da. Dodajte mi samo. Čekaj, evo ovako ćemo. Ajde malo. Snaći ćemo se praktično. E, tako, jeste. E, evo ga. E. Još malo. E, sad nam kažete što paradajz. Dodajte. Paradajz dodajemo. Paradajz sos. Koliko? Pa može. Više malo 2,5 deci. Više od 2,5 deci? Jeste. E, to sad kad prokuva, onda ćemo da ubacimo flekice. A tek nakon što prokuva? Jeste, da. Dobro. Ostavljamo onda inače ovo. Inače je paradajz domaći, kuvani. Blago vama, vi sve imate domaće. Pa sve domaće. Da. Dobro, ali ako nemamo domaći paradajz i ovaj kupovni. Jeste to domaći. I vidim da je to sad već stiglo do kraja. Jeste. Vrlo je tanko. Šta sad radimo? I sada stavimo da se suši malo, ne jako, da bude onako polusuvo, da može da se seče. Koliko dugo stoji? Jel to stoji sad ovako? Pa sad zavisi od... Ili na... Tako stoji. Baš ovako stoji? Baš tako stoji na platnu, na čaršavu jednom. Koliko dugo? Pa sve zavisi od prostorije kako je, dalje hladno, dalje toplo. Znam, ali ospital 5 dana ili 1 sat? Ne treba mnogo tu, najmanje pola sata, možda ni pola sata. To vas pitam. Dođite samo da vidite da li je sad dovoljno zakuvalo ovo da stavimo flekice ili rezance. Je li kuvano? Da. Da, već uveliko. E, sad ćemo gore. Ajde, promešaj. I koliko to sad treba da se kuva još? Kad se podignu gore. Kad se podignu, tad je gotovo? Jeste. Dobro, ostavljamo onda. To će vrlo brzo da bude. Brzo će to da bude, ne treba dugo da se Odlično. Dobro. I ovde, evo već je i Milena pomogla, imamo jedan osušeni. Ovako. Dakle, ovo je nakon 10 minuta, jeste. Pola sata, kako ste rekli. Evo ovako. Kad smo presekli, onda je uvijemo i presećemo na pola. Da bi lakše mogli da radimo. Dobro. E, ovako, krajeve ostaju za rezance, za flekice, a sredina ide za supu. A šta znači to za supu? Pa za ove sitne? Sitne. Mm-hmm. Sitne rezance. A mi ih nožem tako? Pa da, nožem, sve nožem se seće. I u stvari one, to ono što sam malo čas pitala, na kraju ispadnu. E, tako. To je to. Jes. Evo ih. Znači, ove mogu da stavim
Opt među ove. Jeste, pošto je suvi. Posle se još ostave da se osuše, prepostavljam dodatno. Da. Ne morate, gospođa Tina, sad sve do kraja, već smo pokazali kako to izgleda. Sada nam zanima ovo drugo, kako se radi. Možemo i odavde da počnemo. Može. Ovo su, na primjer, za rezance, za slatka testa, ako hoćete. Sa makom, sa orasima. Sa makoma, jeste. Dakle, ovo su nam za slađa testa. A to je za flekice kao što imamo ove ovde. Za paradajz supu, onda sa kupusom može, kiselim, slatkim da se naprave. Evo, ovde su nam i flekice i za kraj jedna paradajz čorba koju ćemo sipati i pokazati. Paradajz čorba, gospođe Atine. Ako imate vremena, pravite domaća testa. Lepo je, daj, lepo miriše. Deca će vam biti zahvalna. Ako nemate, kupovniku stoje, ali domaće. Domaće. Hvala vam mnogo. Pozdravljamo.